Dobrodošli, dragi gledalci, u emisiju Svemu pomalo. Snimamo u novom ambijentu u Kafe Priči. Naime, to je kafić u centru grada koji smo izabrali jer smo čuli da je izuzetno lep i da ga dosta posećuju. U toku emisije vidjet ćete i zašto. Neću vam sada otkriti na samom početku. S obzirom na neka dešavanja iz medija, u večernjim novostima sam naišla na neke intrigantne naslove, a s obzirom da je bio moj gost u pitanju, ja sam bila toliko slobodna da ga pozovem i da demantujemo i da pričamo na tu temu da li je istina ili nije ono što je izašlo u tim novinama. Zapravo, radi se o kompaniji ICC doktora Pola i Prevent Med organizaciji. Sa nama je doktor Pol Tibor. Dobrodošli. I takođe naš prevodilac Goran Jovanović, koji će nam biti na usluzi. Dobrodošli. Dobro večer. Jó estét kívánok mindenkinek. Dobro večer, želim. Hvala vam. Ja sam bila toliko slobodna da vas pozovem s obzirom na te naslove koji su dosta ovako intrigantni. Prekinut rad, jel tako, lekara iz Mađarske. A ja imam povratnu informaciju da ste dosta posećeni, pa hajde recite mi nešto o tome, bavite se, jel tako, sprečavanjem na osnovu pregleda, prevencijom infarkta. Igen, hát magyar orvosok nem dolgoznak. Mađarski lekari nisu radili u Srbiji, tu se radi o kompaniji, odnosno ordinaciji koja funkcioniše u Srbiji i preglede koji se rade u organizaciji te ordinacije rade znači državljani Srbije. I meni jako je žalosna činjenica što je inspekcija prekinula preglede. Mert akik félbeszakították a vizsgálatot... Oni koji su zaustavili vršenje pregleda u datom slučaju su takođe lekari, završili su medicinski fakultet i ja sam njih pitao, kolege, da li smo mi završili isti fakultet, zašto kočite prevenciju? Prevencija je medicina budućnosti. Azt, hogy ők a dolgukat tették, ezt de oni radili svoj posao i vršili svoju dužnost, to ja razumem, to je njihov zadatak, ali to... De azt nem értem meg, hogy miért kell egy újságban a siker reményében össze-vissza hazudni mindent, valótlanokat állítani. Zašto treba u nekim novinama u nadi nekog publiciteta lagati i predstavljati stvari onakvima kako zaista nisu. Egy újságíró felelősséggel tartozik. Jedan novinar kada napiše nešto, odgovoran je za to što je napisao i zato bi trebalo pre nego što objavi neki tekst da proveri šta je istina i zapravo koje su činjenice. Azaz inspektor orvos pedig, ugye? Ti inspektori, koji su inače i lekari, oni moraju da znaju, znači oni su iz ove struke, da je ono što mi radimo jako dobro. I segíteni kellene. Ezt a munkát segíteni kellene. I trebali bi da nas pomažu u tome, ovaj posao bi trebali da pomažu. Ez egy forradalom, amit én csinálok. Ovo je jedna revolucija što mi radimo, znači ovo je svojevrsna revolucija u našoj struci. Szakmai forradalom. Znači ja sam pre 22 godine krenuo da se bavim prevencijom. Szülészorvos vagyok. Ja sam ginekolog akušer. Klinikai onkológus szakorvos vagyok. Az Eckhart intézetben, az Országos Onkológiai Intézetben végeztem Budapesten. Klinički sam onkolog i završio sam, specijalizovao sam onkologiju. És katasztrófa sebész vagyok, az Országos Traumatológiai Intézetben végeztem Budapesten. Nacionalnom onkološkom institutu kod profesora Eckharta, odnosno hirurg za vanredne situacije i za traumatologiju kod profesora Manningera. És 22 éve csak prevencióval foglalkozom. Mert rájöttem, hogy a prevencióval tudok legtöbbet elérni. I kao što sam rekao, 22 godine se bavim isključivo prevencijom, jer sam došao do saznanja da prevencijom mogu najviše da postignem. Két betegség van, a rák és az infarktus. Az összes többi az nem betegség. Postoje dve prave bolesti, to su infarkt i rak. Ostale bolesti nisu zapravo teške bolesti. Az influenza meggyógyul, a méhen kívüli terhességet megoperáljuk. Ako imamo grip, ozdravit ćemo, ako imamo van materičnu trudnoću i to može da se reši. Ako imamo prelom kosti noge, stavimo gips i to će da ozdravi. Znači imamo jednostavno manje bolesti koje možemo da izlečimo i veoma lako. Ovim bolestima se bavimo mi lekari kada se već formiraju, kada se dese. Viszont van két betegség, ami valóban betegség, a rák és az infarktus.
ali imamo dve bolesti, kao što sam rekao, koje su zapravo bolesti, to su rak i infarkt. Amelyen, ha fel akarjuk venni a harcot. Želimo da nastupimo protiv ovih bolesti, da se borimo protiv njih, onda trebamo da učinimo nešto još dok smo ovako lepi, mladi, zdravi. Mert a rák és az infarktus igazán csak panaszmentes állapotban észlelve gyógyítható. Jer se rak i infarkt zapravo mogu izlečiti samo u fazi kada još ne prouzrokuju simptome. Én 22 évvel ezelőtt nyitottam azt az iskolát. Pre 22 godine sam ja sa mojim kolegama lekarima pokrenuo tu školu u okviru koje smo radili na informisanju građana i informisali ih o tome da ne trebaju da se plaše infarkta i malignih oboljenja, nego trebaju da dođu na vreme na preventivne preglede. Ez nagyon nehéz dolog. To je veoma teška stvar. Nagyon nehéz dolog ilyen szép, egészséges embereknek elmondani, meggyőzni őket, hogy akkor, amikor mindennapos anyagi problémáik vannak, még fizessenek azért is, hogy mi egészséges állapotban kivizsgáljuk őket. Teško je ovako mladim, lepim, zdravim ljudima objasniti da u svakodnevnici kada imaju raznih finansijskih problema dođu i možda još i plate za jedan preventivni pregled. A kollégák UFO-nak neveztek engem. Kolege su rekli da sam ja jedan vanzemaljac, znači ovo jednostavno ne postoji što ja govorim i niko neće doći na pregled i još da plati za njega. És én azt mondtam, hogyha kellő marketinggel. I ja sam im odgovorio da uz upotrebu odgovarajućih oruđa, znači na odgovarajući način vršimo marketing i na inteligentan način im objasnimo, sigurno će dolaziti i javljati se za pregled. Mert mindenki hallott róla. Svi su čuli već jeli za rak i za infarkt. Nem tudják, hogy mit kell csinálni. Možda im je komšija neko u porodici već umro od te bolesti, ali ne znaju šta da rade s njima. Az én iskolám lényege. Suština te moje škole jeste da preventivna medicina bez marketinga ne funkcioniše. Én hiába mondom el itt most önöknek, hogy milyen szükséges, ugye? Többen odafigyelnek a sportra, a politikára, a pletykára a televízióban is. Rám nem figyelnek annyian, tehát nekem aktív marketingesekre van szükségem, akik elmondják az egészséges embernek, hogy addig jöjjön hozzánk, amíg nem fáj semmi. Džabe ja ovde kod vas pričam sad o toj temi. Dok se ne desi realna bolest, ni ne dođu na pregled, je li tako? Uglavnom, ljude više zanima sport, politika, razna spletkarenja i tako dalje. I zato je potrebno da ja imam saradnike koji će na jedan aktivan način, kroz jedan marketing, objasniti ljudima o čemu se radi i koja je potreba svega toga. És ez egy szakmai forradalom, mint már mondtam, és esetenként érdekeket sért. To je jedna svojevrsna revolucija u našoj struci i dolazimo u situacije često da mi kršimo nečije interese. Ja u principu želim da uverim dve društvene grupe u neophodnost ovoga što mi radimo. Broj jedan, same lekare. Svakom lekaru koji se bavi dijagnostikom i kontrolom terapije, praćenjem neke terapije, je neophodno i potreba da poznaje taj dijagnostički metod za koji Evropsko udruženje za hipertenziju kaže, odnosno preporučuje ga za svakodnevnu primjenu. Znači, jedna grupa su lekari. U datom slučaju mi kršimo neke interese. Razmislimo malo bolje, većina lekara uglavnom su pripremljeni da rade sa pacijentima koji su bolesni. Često podignu i kredit u datom slučaju da kupe EKG, kardio CT i razne druge aparate. I naravno, da bi živjeli od toga potrebno je da imaju što više pacijenata. I plaše se od toga da ako mi radimo, da će biti manje bolesnih pacijenata. Ali nije tako. Több lesz a betege, više će imati pacijenata. Mert mi a suspekt embereket, a panaszmentes embert, akinél bármiféle patológiát találtuk, azt küldjük hozzá. Jer ćemo mi sve te naizgled zdrave ljude koje suspektujemo, znači nađemo kod njih neku patologiju, mi ćemo njih slati na dalje preglede i dijagnozu. Több lesz az orvos betege. Znači imaće lekar više pacijenata, i imaće više korabilnih, znači onih pacijenata koje će moći da izleči. Több betege lesz. Jeste u prvoj fazi dođu. Da, znači više će pacijenata imati. Több pénzt fog keresni. Zaradit će više novaca. És hatékonyabban tud orvos lenni. I bit će mnogo efikasniji kao lekar. Ne postoji lekar koji će znati da izleči pacijenta koga je hitna pomoć donela u ordinaciju, jednostavno infarkt se ne može već izlečiti. U svim zemljama gde smo radili do sada smo imali ovu borbu, znači malo smo na početku imali sa lekarima nesporazum i ovu borbu. A druga društvena grupa koju sam spominjao su ljudi sa ulice. Mert aki már bent fekszik a
a kardiológián, azt már nem kell győzködni, az nem tudunk mit csinálni, az már infarktus kapott. Jer onog čoveka ko već leži ili bolestan na kardiologiji, njega već ne treba ubeđivati, on je već bolestan. Az utca emberét kell meggyőzni. Obične ljude, dakle ljude sa ulice, iz svakodnevnice treba da ubedimo. Hangsúlyozom, hogy Szerbiában. I ja sam zaista u Srbiji konstatovao to da je interesovanje i svest građana o neophodnosti odlaska na ovakve vrste pregleda više nego u nekim okolnim zemljama, evropskim zemljama, više čak i, kao što sam video, nego u Austriji. Tehát egészségügyi tanácsadást végzünk mi. Znači mi vršimo zdravstveno savjetovanje. Elmondjuk önnek, ismerve. Kada vi dođete kod nas na pregled na jedno savjetovanje, naš lekar uzme vašu anamnezu, ispita vas, znači da li ste u porodici imali slučajeve obolevanja od ovih bolesti i uradimo vam jedno merenje pritiska sa jednim kompjuterskim aparatom. I na osnovu tog pregleda dajemo vam savjeta i efikasno vas možemo uputiti dalje kod lekara specijalista. Az a dolognak a lényege, hogy a szűrővizsgálat. Značajno je napomenuti da se radi o preventivnim pregledima koji se rade zdravim, na izgled zdravim ljudima i ti ljudi nisu spremni da, na primjer, iz Palića dođu u centar Subotice da bi im se uradio pregled ili iz Novog Beograda u centar Beograda. Mi moramo da dođemo na lice mesta, blizu njihovog mesta stanovanja. I u svim okolnim zemljama radimo na taj način, dolazimo u svako mesto i ljudi stoje u redu za pregled. Párizstól New Yorkig, Vladivostoktól Prágáig, mindenhol végezhetjük a vizsgálatot. Od Pariza do New Yorka, od Vladivostoka do Praga, svuda možemo na taj način da vršimo preglede. I vi imate pravo da odete kod ginekologa na jedan pregled ili da dođete kod nas na preventivni pregled, da odete kod frizera ili kod optičara da kupite naočare. Ha én elmondom, hogy a szűrővizsgálatra szüksége van, da bih vas uverio da je vama potreban taj zdravstveni pregled, taj zdravstveni savjet, taj preventivni pregled, jednostavno ja moram da dođem tamo gde vi stanujete, gde vi živite, da biste vi bili spremni da ga uradite. Itt a probléma Szerbia. Tu je problem u Srbiji. Ez az egyetlen probléma. To je jedini problem u Srbiji. Én nem csak itt vagyok orvos a rendelőben. Ja nisam lekar samo u mojoj ordinaciji. Én itt is orvos vagyok. Ja sam i ovde lekar, znači ako vama sad pozli, ja moram da vam pomognem. De orvos vagyok Nišben is, Beográdban is, Moszkvában is, meg Vladivostokban is orvos vagyok. Ali sam lekar i u Nišu, i u Beogradu, i u Vladivostoku, i u Moskvi. Itt vannak ilyen törvények Szerbiában még. Ima u Srbiji izgleda nekih pravnih prepreka zbog kojih nas koče u tome, ali ako treba ići ćemo i do parlamenta, znači da uverimo ljude da je potreba da se i u Srbiji na čitavoj teritoriji zemlje u mobilnim ordinacijama rade ove pregledi. Nem nekem kell végezni, én tanítok. Da, vi učite, ne bih trebao to ja da radim. Mi megyünk az összes orvos kongresszuson, ott vagyunk Szerbiában is. Mi smo prisutni na svim lekarskim kongresima i u Srbiji. Tanítjuk az orvost. I učimo lekare da bez pregleda, bez merenja arterijskih funkcija zapravo ne mogu da budu lekari. Tanítom a szerb orvost. Vegyék meg, hivatalos készülék, itt van, ez az egyetlen készülék Szerbiában, ami megvan. Učimo srpske lekare, dakle, i savjetujemo im da i oni nabave ovo dijagnostičko sredstvo. Legalno se prodaje u Srbiji. Pillanatnyilag, csak nekem van. Trenutno u Srbiji ja posjedujem ove aparate. Leírja az újság, hogy minden rendelőben el lehet végezni. Hát hazugság kére. Znači u tim pomenutim novinama piše da se u svakoj ordinaciji može uraditi ovaj pregled. To je laž, molim vas. To je laž. Szerb betegbiztosító. Ali Fond za zdravstveno osiguranje Republike Srbije sekundarnim i tercijarnim ustanovama, dakle bolnicama i klinikama, refundira troškovi pregleda ako ga rade do iznosa 1000 dinara. Az európai hiper és azt állítják, ugye, hogy... Čuli smo tu tvrdnju da se bilo gde u Srbiji može uraditi. Mimo nas niko ne radi u Srbiji. Zašto ne rade? Evropsko udruženje za hipertenziju preporučuje merenje arterijskih funkcija. Szerbiában az egyetlen készülék. Jedini aparat kojim se mogu meriti arterijske funkcije, jedini legalan aparat u Srbiji je arteriograf. Vodič dobre kliničke prakse izdat od strane Ministarstva zdravlja Republike Srbije preporučuje da se vrši ovaj pregled. Szerbiában a Beográdi klinički centar u Beogradu. Centar Srbije u Beogradu i Udruženje za hipertenziju u Srbije posjeduju po jedan aparat i oni su već pisali nekoliko naučnih radova vezano za ovu dijagnostiku. To možda nije trebala da zna ova novinarka u Večernjim novostima, nego ovi lekari. Taj lekar inspektor koji je spremno na vreme izlazio
do bifeja sa predsjednikom mesne zajednice i terao je sa lica mesta naše pacijente. Oni su trebali da nas pomažu. Mi célunk az, hogy vegyék meg Szerbiában, hogy vegyenek meg 1000 arteriográfot, és használják az orvosok az arteriográfot. Naš je cilj, dakle, i želeli bismo da u Srbiji svaka ustanova bude opremljena sa arteriografom. Uzmu 1000 arteriografa i neka vrše te preglede. Mi segítünk nekik, mi tanítjuk az embereket. Vi biste pomogli, ili tako? Mi ćemo pomoći u tome, naučit ćemo kako treba da ga koriste. Én tanítom az orvosaimat, asszisztenseimet, a marketingeseimet. Ja podučavam svoje lekare, svoje asistente i svoje marketing saradnike. Hogy úgy beszéljenek és úgy viselkedjenek az utca emberével, hogy tömegesen jöjjenek egészségügyi tanácsadásra. Da se na taj način ponašaju, ophode prema ljudima sa ulice, što veći broj tih ljudi dolazi kod nas na pregled. Ilyen elegánsan, činosan, ovakvi, elegantni, lepi. Ne mentővel, da ne čekamo da ih vozi nem tudunk mit csinálni. Hitna pomoć, jer onda već ne znamo šta da radimo sa njima. Az orvostársadalom lekari svuda malo teže prihvataju te novine, ali na kraju uvide da je zaista potreban ovaj pregled. Miután mi ebbe be is vonjuk az orvosokat, jer mi u svoj rad uključujemo i lekare. Kada dođemo u jedno mesto da radimo preventivne preglede, besplatno pregledamo lekare lokalno. Megmutatjuk a műszert. Pokažemo im kako radi aparat. Megtanítjuk a kiértékelésre. Naučimo ih kako se čita nalaz. Megveheti a műszert. Imaju pravo, jeli mogu da nabave aparat. Hogy megismerje. Nama je cilj da ga upoznaju. Od nalaza koji dobijemo, dajemo im po jedan primerak. Segítünk neki, kérem. Pomažemo im, molim vas. Ott a lelet megmondja, hogy az a beteg, aki a doktor úrhoz jár kezelésre. I on će imati jedan nalaz za tog njegovog pacijenta koji inače prima terapiju kod njega i taj nalaz će mu pomoći da vidi da li je dobra terapija ili mu treba nešto menjati. Az a magas vérnyomásos beteg. Taj pacijent koji ima hipertenziju i lekar mu daje terapiju, na osnovu našeg pregleda može da se ispostavi da je loša terapija, jer sa ovim jednostavnim pregledom koji može bilo gde, znači dok pada kiša pored jarka da se uradi, jednostavno na veoma jednostavan način nam govori, daje informaciju o vrednosti centralnog sistolnog pritiska. Šapuće bukvalno lekaru, doktore, nije dobar taj lek što dajete pacijentu, menjajte terapiju, umreće vam pacijent. Dakle, vaša namera je zapravo dobra u smislu toga da vi obučite kako lekare, tako i pacijente, kako je zapravo korisna ova prevencija, tako, protiv infarkta. Međutim, ono što bih ja htela u ovom drugom delu emisije, pošto je dosta bilo edukativnog karaktera ovaj prvi deo emisije, ono što je mene zaintrigiralo je zapravo i sam blog vezan za ovaj članak koji je izašao i vaš demant vezano za isti, znači prekinut rad lekara iz Mađarske i odgovor na tu vest je zapravo nekoliko mojih pitanja. Znači, pre svega, vi ste mi doneli tu neka rešenja. Po jednom vidim da su ispunjeni uslovi s obzirom na prostor, na lekove, na početak i rad obavljanja određenih poslova, znači da je to, je li tako, sve legalno. Isto tako i za rešenje, je li tako, koje je registracija kao pravnog lica i drugih subjekata. Da li nešto imam što sam izostavila, što biste vi dodali vezano za ove dozvole i stručni stav vaš vezano za ovo? Tulajdonképpen ja sam u više navrata naglasio da sam u Srbiji investirao oko 450.000 evra da bih mogao nesmetano da obavljam ovu delatnost. Znači, ja sam u tom pomenutom tekstu dobio od jedne novinarke koja nije bila pripremljena adekvatno, niz kritika. Nekem meg kell védeni magam. I ja moram da se odbranim od tih navoda, puca se na mene. Pedig jót akarok. Ali ja želim dobro. Investáltam 450.000 eurót abba, hogy ez a dolog működjön Szerbiában. Investirao sam 450.000 evra u to da ova stvar funkcioniše u Srbiji. I vi verovatno znate kako je teška birokratska procedura oko tih raznih dozvola i registracija. Znači, da bih ja registrovao aparat u Agenciji za lekove i medicinska sredstva Srbije, trebalo je da prođu 2 godine. I dobije dozvolu za rad, je li tako? Puta sam došao iz Budimpešte, angažovao pravnika i plaćao saradnike. Bili smo izlagači, predavači na najmanje 20 kongresa. Bili smo prisutni na nizu kongresa u Beogradu, Nišu, Vrnjačkoj banji, u raznim gradovima Srbije. Znači, cena ovih kongresa da ste prisutni kao izlagači i predavači od 5 do 8.000 evra.
Rengeteg előadásról. Velike pare na vozila, na ljudstvo, na razne te promotivne materijale da bismo došli do ljudi da ih informišemo. Az a jövő és a média... Ovo je budućnost i ja mislim da pre svega od medija zavisi da li ćemo do toga doći za 2-3 meseca ili za 2-3 godine. Dakle, da svaka lekarska ordinacija, dijagnostički centar posjeduje te aparate kojima se mogu pregledati. To je budućnost, ali trenutno niko ne radi ovde ove preglede, samo ih mi radimo. Sa jedne strane ja ću pokrenuti naravno sudski postupak protiv dotičnog lista i novinarke, ali sa druge strane verovatno mogu da budem zahvalan što je pokrenuo ipak ovu temu i što će se sad o ovome razgovarati. Eminentni, priznati stručnjaci iz Srbije, isto tako na priznatim svetskim kongresima, lekarskim kongresima, drže predavanja i prezentuju svoje naučne radove, koje su između ostalih radili pomoću aparata arteriografa. Ezt meg az inspekciós orvosnak illene tudni. I to bi ti lekari i inspektori trebali da znaju. S obzirom da se vreme emisije bliži kraju, ja bi imala još jedno ili dva kraća pitanja. U blogu kao komentar na internetu se spominje da se naplaćuju pregledi, a da se navodno kaže da se ne naplaćuje. Šta je istina o tome? Veoma je jednostavan odgovor. 22 éve szűrővizsgálatokkal foglalkozom. 22 godine se bavim preventivnim pregledima. Ako ne radim neku separaciju, samo proglasim da radim preglede, uvek isti ljudi dolaze na pregled. Eljön az a nyugdíjas, aki ráér. Znači dođu penzioneri. Dolaze, na primjer, penzioneri koji uvek imaju vremena. Nekem egy ilyen vizsgálat. Mene taj jedan pregled sigurno košta 5-6 hiljada dinara. Ja, dakle, tražim za tu uslugu 2500 dinara, jer želim da mi dođu i ovakve mlade osobe. Znači, u tu cenu je uključen opšti lekarski savjet, arteriografski pregled, EKG test, odnosno besplatno dajemo pregled za prevenciju raka debelog creva. Ezt ingyen úgy adjuk az embereknek. Znači, to je jedan dodatan pregled. Szerbiában évente 8000 ember hal meg bérrákban. Senki nem szűri, kérem. I u Srbiji godišnje oko 8000 ljudi umire od raka debelog creva, niko ne radi prevenciju toga. Poslednje pitanje za kraj. Ono što me interesuje je povratna informacija da li vam dolaze zaista iz Subotice ili mnogi iz okoline i kakve su njihove reakcije, da li je neko pročitao ove novine i komentarisao, iako i pored toga nastavlja da dolazi. Od 100 ljudi, znači koji dođu, njih 90 zaista znaju i veruju da je ovo dobro, bez obzira na to šta su novine pisale. Kako nalazite pacijente, pošto je i to bilo napomenuto, da se zovete, da se maltretira, malo neadekvatan termin je upotrebljen, da li je to slučajni uzorak onako ili listing jedan građana pa se nudi? Ja kao lekar koji se bavim prevencijom, stručnjak za prevenciju, ja molim sve lekare da maltretiraju sve ljude da dođu na preventivne preglede. Da, jer onda već neće trebati. Ako sam dobio moždani udar, onda već nemojte maltretirati. Znači ponude se šalju e-mailom, jel tako, poštom, telefonom? Sve što je zvanično dostupno, zvaničan imenik, e-mail adrese. Akar infarktus? Nem, akkor jöjjön. Dobro, vi znači preventivno zovete iz dobre namere. Na primjer, i vas nazovem, pitam vas, da li želite da dobijete infarkt? Ako ne, predlažem vam da dođete na pregled. Ništa, doktore, hvala što ste bili gost, ali ajde da popijemo kafu u kafe priči, da imamo, da vam kažem samo jednu novinu, za mene je novina, ali izgleda da sam došla do saznanja da svako ko dođe u kafe priču u centar grada ima između ostalog po neki komentar, odnosno citat od nekog pisca. Konkretno mislim da je Duško Radović. Šta ste vi dobili, doktore? Hoćete dati da ja pročitam? I da, gdje neka mođe infološa. Pošto ipak na srpskom, je li tako? I ja sam htio da pročitam, ali možete i vi. Evo ovako, znači Duško Radović, plašimo se nekih ljudi, oni mnogo više mogu nego što znaju. Ne dokazujte im da malo znaju jer će vam pokazati koliko mogu. Ovo se nekako odnosi baš na ovu neku situaciju, pa ćete vi kasnije prevesti to doktoru. Hvala što ste bili gost emisije O svemu pomalo. Nadam se da ćemo nastaviti saradnju, ali ne ovim povodom kao demante, nego preventivno. Se slažete? Hvala vam na pozivu. Hoćete li doći sljedeći put sa nekom drugom temom? Most jövünk addig, amíg a parlamentben nem változtatjuk meg az egészségügyi törvényt, addig a médiát
szaggatjuk mindenhol. Dolazimo i kod vas i naravno želimo malo i u medijima da nastupimo sve dok ozbiljnije, ako se ozbiljnije nasvrći ovu problematiku. Szüksége van a szerb társadalomnak van erre szüksége. Jednostavno, društvo u Srbiji ima tu potrebu da se promeni ta pravna regulativa. Još jednu misao za kraj, ako mi dozvolite, to je suština svega. U medicini postoji mnogo dobrih medicinskih aparata, dijagnostičkih sredstava, magnetna rezonanca, CT, arteriografija, ali su oni jednostavno komplikovaniji i nisu pogodni za preventivne preglede i zato je dobar arteriograf, jer se pregled može uraditi veoma brzo, veoma lako i na osnovu njega možemo da konstatujemo da li je potrebno uputiti pacijenta na te dalje složenije preglede. I to je suština cele stvari. Meni je drago da ste bili gostom emisije O svemu pomalo. Nastavit ćemo u nekoj od narednih emisija iza nove godine. Vama želim sve najbolje i pozivam drage gledalce da vas kontaktiraju preventivno protiv infarkta. Bio je to dr. Pol ICC kao odgovor na vest prekinut rad lekara iz Mađarske. Za kraj sam pozvala PR Kafe priče iz centra Subotice, Sanelu Medenica. Dobrodošla. Dobar dan. Ono što sam htjela da čujem par reči vezano za ovu kafe priču, od kada postoji, po čemu je specifična, valjda na osnovu kafe, je li tako? Pa da, pa Kafe priča je otvorena negde sredinom maja, mislim da je 2009. u pitanju. Dobro. Pa jeste, specifični smo po kafama, pošto stvarno imamo velik broj kafa, među čemu su i kafe u kombinaciji sa, ne znam, alkoholom, raznim ukusima, ima dosta i šejkova, plazma šejkova, isto sa jako puno ukusa, ne znam, sa čokoladom, karamelom. Ko dolazi, ko vam dolazi? Ili vam dolaze Beograđani, Zagrebčani iz manjih, većih mesta, iz Srbije, iz okoline? Pa ima, da. Dosta turista. Tokom leta smo imali dosta posete i stranaca. Kad idu za Mađarsku, je li tako dolaze? Da. Tako da, uglavnom svi, kogod je čuo. Kako radite? Da li radite sa nekim limitom do ponoći ili? Pa da. Od koliko? Od ujutru do? Od ujutru, od 8 do uveče do ponoći. Znači 2 su smene u pitanju, prepodnevna, poslepodnevna. Ili imate i neke sandviče u ovoj kafe priči? Da, imamo tostove, polako uvodimo i neku hranu, imamo kao supice, pa sad naredi period se planiraju kolači neki, ali o tom potom. Polako. Dobro, ko je izmislio ovo fantastično nagrađivanje uz kafu, neki komentar ili neki citati od Duška Radovića? Pa to je koleginica birala. Dala preporuku, je li tako? Pa da, biramo te pričice i trudimo se da su što raznovrsnije, da su uvek neke druge. Ništa, Sanela, znači preporučili bi, je li tako, ovim putem gledalcima? Da, naravno. Gledamo se u 32 grada u Srbiji, da kada idete prema Mađarskoj, prema Paliću, Suboticu i u centru grada, na Korzu. Korzu, posjetite Kafe priču. Hvala što si bila gost emisije Samo pomalo. Hvala. Meni, dragi gledalci, preostaje da se zahvalim prijateljima emisije, marketinškoj agenciji Kraft, koja nam pruža usluge svoje branše. Zatim Vis DO, firme gospođe Sonje Sigulinski, koja je već prepoznatljivo lice vezano za kozmetiku i preparate za istu. Zatim Akumed DO ordinacija, doktorice Dušanke Tumbas. Kako Vis DO i Akumed DO možete naći na YouTube-u, također možete sve naše emisije pogledati na YouTube-u ukucavši O svemu pomalo. Ovom prilikom se zahvaljujem menadžeru Kafe priča, koji nam je omogućio da snimamo emisiju u ovom prostoru. Posetite ga, izuzetno je prijatno, a evo kao što nam je rekla i Sanela PR Kafe priče, ima izuzetno dobru ponudu. Ostanite uz nas i ne mijenjajte kanal. Prijatno!